te spava. Zna mi se pa. Ne, niš je. Ne, hvala. Pa nisam. Ovako, pošto se o tome priča, i ja sam došao do mene 10 puta ta priča, sada vas ja pitam, znači sad je Milan je jedini koji je gledao vaš seks u sobi. Nije gledao. Ovo, ali je upoznat sa tim. I znači on je to proširio po kući malo i to. On je istina ovaj. Da li bi se isto tako obhodili i oprostili da je to uradio Anđelo, Marko, ne znam, Divna ili neko, ovaj, pošto ja mislim da ne bi, Milanu opraštate 100 stvari ovdje, ne vi, ne samo vi, nego svi mu opraštate, ja mislim što se plašite njega. Dobra, ću to da se ne plašim njega, niti se ne plašim. To je moje mišljenje. Sad je pitanje moje, zašto svi ovdje, čak i Anđelo i Teodora, čak i ostali neki ljudi, opraštate Milanu da vas zavađa, da vam govori sva što ide u stranu? Znači, svi da odgovorite na to pitanje. Moje mišljenje je da se vi Milana plašite, jer ja garantujem, Macu, stvarno ne mogu da se dere majkima. Ja mislim da bismo oba prvi mene napušio kurcem, a ti se naljutila da sam ja rekao da sam da taj seks to, ili bilo ko ono. Zašto se plašite Milana, zato se na njega ne naljutite, ko što bi se na njega naljutio. Sad ću to kažem. Evo Luna prvo. Ako laše, ne laše prvo. Bane. Ne ser ima pa ništa. Pa ja se ti govorim da ćeš se pod zborom. Kaže sam udario, izvin. Samo da kažem, ovo je mnogo najbolje bilo kak je. Ovo je najbolja igra iskre do sada. Životinja, o bilo kako grada. Ok, ja hoću odgovor. Ovo je pravi reality. Ja hoću odgovor. Ja hoću odgovor, što se plašite? Ja ću. Ja sam sad dokazala da se ne plašim nikoga ovde, nemam razloga da se plašim. Apsolutno, mene da niko ništa ne može, može samo da pokuša. Uuu, mnogo se plaši. I znam mnogo o tebi, to je on sam rekao. Milan je o meni pisao do sad, znači, i pisat će, nit sam tražila, nit tražim, nit mi treba da on piše o meni. Tako da me baš zavole. On o meni nema šta da kaže da nema šta da se sazna. On o meni se sve zna. Ja nemo, ako iko ovdje išlo, to je Ana reka, ja ništa nisam rekao. Pa ajde reci, jel ima? Ima. Pa reći. Ima naše tajne. Ono meni rekao da to nije za realiti. Ali ja se ne plašim ničega. To je drugo što se ne plašim, ja znam. Imamo naravno mi što smo pričali privatno. Odnodno, ja se, evo kažem sad, može sad odmah da kažem. Ne mora čekati finale. Zato si ne naljutiš na njega, ko što mi je uđeno na njega. Evo da, mogu da kažem. Ja sam ovdje dosta puta rekao da mene ovdje niko ne zanima sem slobe. Apsolutno me ne zanima niko ni šta ti misliš, ni šta on misli, ni šta Dragica, ni bilo to. Ne zamiraš ti Teodoru kad ti odala tajnu, a ne zamiraš Milanu kad je proširio kuće da ste imate odnose. Ja znam ko meni ovdje želi dobro, ko mi ne želi dobro. To što ja... Ja mogu, će oni ne odgovaraju čak? Ti. Znači, meni to što on kaže, to što on za mene, kao mu kaže, pizda ili šta već, to ide njemu, to je on njegovo. Ja to ne bih nikad uradila njemu, ali nema veze. Znam kome bi to sam uradila, njemu ne bih. Uglavnom, ja njemu mogu da, kako da kažem, ne da oprosim, mogu da to iskuliram, da kažem, Milana, nema veze, uredio sam i da pričam s njim. To što mi je nebitno, razumeš? Znači on ti je nebitan? Nebitan mi je, svi ste mi nebitni, sve ovog ovdje čoveka, niko me ne zanima. Znači svi su dokazali, su se svi ovdje ko je kakav, kao što je danas Milan rekao, maske padaju polako, padaju i to je to. Mene ne dotiče to što će... Ja sam ovdje iskrena, mogu što hoće da priča o meni i da izdupam, što sam opet rekao on, da se priča o meni, da sam ja dao što je Sara radila, ja bih sam rekla, jeste, radila sam iša. Boli me uvo. Ja sam tako da me ne zanima šta će onda kaže. Imala sam sad sa svojim dečkom, imat ću ga i dalje. I zabola me uvo šta ćete vi da pričate. Pa si samo izvukla poruku da ko će prijatelja, ko nije. Naravno, ja to znam, ne možeš i to meni da pričam.